Pred nama su David i Miroslav koji su osvojili titulu u Dublu na državnom prvenstvu do 16 godina. Možete li nam kažete kakva su iskustva, kako je bilo, šta je bilo najteže tamo? Pa protivnici za sada su bili najteži. Ja sam se bio naložio i odlično sam igrao, a moj partner je utvrdio to sve. A jeste vojica desnoruki, kako? Tako je. Upa, vi ste onda dobri. Goroši veki, desnoruki su. On je na forehandu, ja na vekinu. Jel imate, jeste se pripremali, kako? Pa da, mi dugo već igramo dugo, osvajali smo, mislim, druge turnire, beogradske prve kategorije, ne samo... Od kada već igrate? Ove godine smo trebali. Aha, dobro. A znači tačno se zna raspodjela? Da, sve znamo, znamo. Uigrani smo. Da, ono, ja ću, ti ćeš, nema tu nesporazuma. Nema, još se nije da se. Dobro. A jel imate, planirate i dalje to da igrate? Pa da, nastavit ćemo u budućnosti. Jel ima sad neki turnir uskoro u Dublu? Pa... ITF-ove ćemo igrati. Pošto izlaze za 16 i onda sad kreće ITF-ove. I zimski ćete igrati i zimski? Pa uglavnom svaki ITF, što ne odigrati dugo. Kako si zadovoljan ovom sezonom u singlu i šta planiraš u budućnosti? Pa ova sezona i nije baš bila najbolja, ali očekujem za sledeću sezonu da poboljšam svoju igru i... već malo odrastem i tako da. Nadamo se i mi. Miroslave, ti? Pa, zadovoljan sam ovom sezonom. Igrao sam dosta etinih turnira, iako nisam baš imao neke zapažnete rezultate. Nisam loše igrao i nisam baš imao sreću od žebu, ali nema veze. Na našim turnirima sam igrao dobro i zbog toga ću igrati verovatno beogradski srpski master do 16 godina i verovatno beogradski master do 18 godina. Želimo ti sreću da što bolje predstavljaš svoj klub. Hvala. Marcija, kako si ti zadovoljan s tvojim letnjim sezonom? Pa ja sam veoma zadovoljan s tvojim letnjim sezonom. Odigrao sam dosta, više sam odigrao srpskih turnira nego etnih turnira i imao sam nekoliko dobrih rezultata. Jedan od tih je polfinale prve kategorije u Subotici. Polfinale prve kategorije. Igrao sam četvrtfinale treće kategorije u Beogradu. Odnosno dva četvrtfinala treće kategorije u Beogradu i odigrao sam, prošao sam kvalifikacije prvo kolo do 16 godina u Nišu, to je bila ETA, druge kategorije i tako da sam veoma zadovoljan jer su to turniri starije generacije. A kako su ti sad planovi, hoćeš više igrati do 16 ili... Pa igraću više do 16.